Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas, ljudi moji, danas ćemo da igramo Fortnite. Dobro ste ga čuli, znači igramo Fortnite, braćo moja, ali ne bilo što u Fortniteu, nego trkamo se sa balerima. Dobro, ba jaje, te se nešto jaje u glavu, ljudi moji, lajkujte svi ovaj video, idemo 11.000 lajkova, ukoliko želite da nastavimo Sone i ja sa ovim trkama. Što je 11? Ništa me ne pitaj. Svi se obavezno subscribeujte na ovaj kanal, jer bože moj, zašto da ne. I zapratite me na Instagramu, link mog Instagrama imate dole u deskripciji. Uglavnom, trkamo se, znači, s jajima, ovaj balerima. Ja. Pa gdje me pusti međe, ja, Impe. Šta je bilo? Vidi međe da sa strana. Jedan ja. Vidi ti family, ja. Nije, u stvari jedan šim, jedan ti. Jebem te u usta, vićeš za ovu, Idemo, ja počeo, boli me briga. Stani bo, pa nemoj da ovo. Šta je ovo Sone, bratmo? Stani bo, mi se trkamo, burazero, a ti krin prvi. Ja, oj. Oj, dobro je, čuti. Ču. Ja, prvi, boli me briga, odaj. Gdje si prvi, sine, evo i Sone, da braćo maj. Dobro je. O, uspio. Seri. Šta si vola uspio? Jesu Ja, Impe, ja fail, ode sve u pitku. Prešu. Ne veze, braću, prešu, boli me briga, boli mene briga, prešu. De bolam, pa stani čovječe, pa deme sačekaj. Hoš bit šupak toliko. Hoću se sačekaj. Dobro, hoćeš, ja reko, hoćeš bit šupak, reko, dobro, nije nikakav problem. Jede mi guma na majmu, ne ču ja šupak, od kad sam to ja šupak. Od ti si uvijek bio, šupak. Znaš kad ću te čekat? Nikad. Nemoj, šalio se ja, Impe. Ja, šalio se ti, Impe, gdje nemoj brate to radit. Evo brat moj, opušteno sam igra. Nemoj vidi šupka što igra, pa vidim da igraš, vem te u usta, vidim da igraš. Šta je, sve što rekao? Nisam. Ko? Impe, ja pogite ovo. Igruo 100%. Jedi kovam na majmune majmunski, ja igru. Čekaj me budalo jedna, ja tebe sačekao, pa nije to u redu Impe brate. Eto ga, evo čekam te, bogam na petom stage. Ej, štakujem stage-u? Natrećim, dobro, ako je natrećim, nije nikakav problem. Dobre, pa nije. Ajmo, skače kao kengur jedan. Jel me vidiš? Mhm. Ja, šta je ovo bolo? Pa šta? Oj, bože. Minut ja postavio Sone. Šta si? Minut ti postavio kao GTA 5. Minut, hashtag Impe terorista, čuli ste ga svi. Ljudi moji. Imaj mne. Čutim, evo malo aman čitim. Bravo, legenda. Malo ližeš mi jaje. Ajmo, možeš ti. Pa šta se vrti, vidi ovo. Šta se vrti? Stan. Čut. Evo ga, prešu ljudi. Šta ti je bolan, te bolan, ohani, a ljudi moji budalima. Pa te malo. Ajde konjak, čekam ko budala ovdje. Jel težak ovaj drugi steč? Ma pretežak. Vidi. Šta je bilo, je spao odmah. Dobre, živ sam, eto me, stižem Impe. Ozbiljno. Stižem Impe, ako si mislio burazer, gdje si ti to? Očuo ja. Gdje si očuo? Stavim se, ba nisam nigdje, ba nemoj da brineš. Nemoj, pa dobro mislim, ono. Gdje si prešao? Evo me. Ne. Ljudi moji. Ne, Impe. Impe, ne mogu se popit, Impe. Gdje? Gdje, pa šta gdje, ne mogu tu. Evo me, stan da se smirim. Prš, govna jedna. Ovo ti je konj jedan. Hajde sad, halo. Ajde, odi malo, ajde. Ne, dobre. Ne, otkači nas, ode sve u pičku. Au, ljudi moji. Au, braćo moje. Lajkujte video ako niste razumiju. Dobro, ne, Impe, nemamo. Nemam lopte, ljudi moji. Ništa, kad ja pređem, vratit ću ništa, ne brin, sačkaj. Impe, nemoj bi peder toliko. Ozmijem ti kažem, evo sam da pređem. Hashtag Impe pičak, ljudi, ostaj me ovdje. Vratit ću ti, hoću boga mi.
Ja ljudi moji pičak, gledaj pičak, tu kako prelazim. Stvarno je pičak, ne vez, dok ti prelaziš da ja pozdravim posljednjih 5 ljudi na Instagramu koji ste zapratili i naravno hashtag im pepičak. Pozdrav no, za majmune, Siliju, pozdrav za Mirka, pozdrav za Bakera, pozdrav za Gabriela, pozdrav za Marka i to je to, nadam da sam pozdravio 5 ljudi, ako nisam, a bože moj, razumiješ, uglavnom impe mešine, ja i dalje nemam kugu. Evo, bogam, sekunda. Joj, brate moj, joj, uvali sekunda ti fali. Mene, uvali ti mene, sekunda. Recimo da prne. Ko? Pa ja. Eto, sad ću ti je bac, znači... Kako ćeš mi je bac? Evo, sad ćeš vidjeti. Pa vidiš ti, padnem, jel ti vidiš gdje sam ja? Pa vidim. Pa eto, ti došla? Evo, i dobro. A reci im pe, hvala konjeda. Ma marš govna jedno, ti skriv. I sad on kao vodi ovo, ono i... Aj, Šone. Man... Impe, nema kugle, Impe, ne radi kugla, feste jebo. Šta ba ne radi? Neće kugla, ja... A ljudi moji, neće ovo nikako. Šta ba neće? Nikako ovo neće, brate. Šta neće? Ma šta neće. Glavu, šta ma čuti, balan, čuti, neće, bez jebanci izgovori. Ozbiljno. Čuti, jebeno, evo sad me... dobro. Čuti, ja mislim, hoće. Ma šta hoće, bol? Kako pa ti tu napreduješ? Nikako. Šta je, vidi ga, šta letiš tu? Pa evo, letiš. Puš upčino, eto. Znači, to je majmune, zabičao se. Tu jebem te uzem, što čitiš, kako se zazvam? Ja im te, eto, sad ćeš ti konju jedan konjski, ja tebi da dam kuglu. E, ja tebi da dam kuglu, ja sebi samo pogorša. Nemoj sra... Pas da ne padneš dole, ako padneš bit će to ovako po imeni. Odo ja odmah prijez dalje, ljudi moj, neće... Pa to je najpometnija ideja. Dobre. Šta je dobro? Dobro je, čut, napredujem, Impe. Šta napreduješ? Evo ga, ja prešao, Impe. Ozbiljno. A šta je s tobom? Jel ozbiljno ti nemaš prije? Možda uspijem. O ljudi moji, pa hashtag Šone pro dole u komentarima. Ma ne veze, mogu, ne mogu. Razumiješ. Šone iz doktor Irovu. Šone iz doktor Irovu. Ovdje je Impe i Finis. Sad ćeš to reportat, evo ima report. Nemaš, zašto report... Vrelo, dobro je, sve u redu. Ti pojed meni. Ovamo je Finis tek... Ma Finis, ne Finis, ti si reportan. Impe, evo me. Evo me, prešao. Ne, šta je ovo crna slika? Eto, pade ti. Ne, već Impe, ja sam pobjedio. Evo, letim ja, letiš i ti, to je to, buraz moj. Pa jel možeš sletiti, šta se dešava? Ne mogu sletiti, padnem, pognijem, jedem govno. Slušaj, ajde ovako si nek, mislim, realno gledajući, ja sam ovdje pobjedio. Ti pobjedio si govno, maj. Kako nisam govno jednom, kako nisam pobjedio? Pa kako nisam, jesam došao dalje već ti. Pobjedili smo obojica. Ne može obojica, uglavnom može. Vi pišite ljudi koji pobjede, znači vi u komentar pišite koji pobjede. Eto, i ocijenite ovu mapu dole u komentarima od 1 do 10. I naravno imate ovdje ovaj kod, probaj TV, razumiješ i to je to. Obavezno. Razumijem, prosto mi napišite neke svoje utiske o ovoj mapi, a to što ja sad ginim, ne znam ja zašto, ne vezi. To je to, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste obavezno ga lajkujte, šerujte. I mi se vidimo u sljedećem epizodi. Brate moj, ja sam se vratio na drugi stage nekim čudom.